Ovde na Gradskom trgu u Rumi organizovan je bazar na kome su brojne udruženja žena izložile svoje proizvode. Najviše je bilo hrane i onih pravih sremačkih specijaliteta. Na štandovima za svakog po nešto vredne domaćice su pripremile starinske kolače i to po receptima naših baka koji su veoma jednostavni. Sve što se ima u kući i što je domaće stavlja se u kolače koji mogu dugo da traju. Brašna, maka, voća, jaja, oblatne domaće u mleku, kuglov sa sušenim voćem, sa suvim ovim semenkama, orašastim plodovima i tako. Likeri od domaćeg maline, aronije, jagode, smokve i slatko isto tako. Ovde možemo da vidimo one prave stare sremačke kolače. To su sve od vanilica, breskvica, raznih keksića, neke ružice sad smo pravili. Sve stari recepti koji su iskopali smo sad ono što iz nekih naših bakenih knjiga. Vruće lepinjice, breskvice, vanilice su omiljeni kolači na mnogim trpezama, ipak neprikosnoveni su kolači na kurzovini, kako ih Sremci zovu. Zamesi se sa mlekom i sa vodom, kvasac, malo soli, malo šećera, zamesi se, kisne, premesi se i onda se prave na te modlice od kukurzovine. Lane nije bilo modlica pa smo malo manje napravili i peče se, zavija se u šećer malo i tako. I svi volu, svi volu te, svi volu. To su one prave sremačke, neki sad tu filuju, pune nešto. Ne, mi ne filujemo, mada mnogi volu i sa slanim i sa slatkim, ali prođe i ovako. Klenčanke imaju breskvicijadu, tako da su breskvice bile neophodne ovde. Pa moraju biti, pošto je breskvicijada 7. jula, tako da i u ovim prilikama su breskvice tu. Imate neki tajni recept za breskvice? Pa ne, ljubav, evo, kaže, ćerka najmlađa je pravila. Znači, preneli ste? Da, prenosimo, tako da na mlađima sve to staje. Mi smo pravili slatkiše, slavske kolače, likere, dosta toga smo prodali, hvala Bogu. Su ovo domaći rezanci ovdje? Jesu, to je moji ruku djelo. To one što pasu po dvorištu? Da. 50 komada domaćih koji odaju po dvorištu i samo pasu travu, jedu salatu, jedu špinat i tako da i hranim, imam dobra jaja, prodajem svukudaji. Pošto su jaja? Pa domaća jaja su 20 dinara, ali danas popust imam 10 dinara. Ko je pravi ove rezance? Ja. Ćemo damo recept? Ne dam. Ne? Eto, pa šta ćemo onda za ova mlađa pokolenja, kako će oni to da prave? Lepo, uzmu jaja, brašno, malo soli, umese rezance, ako nemaju mašinu mogu i oklagijom. A to oklagijom je bolje? Bolje. I onda ako je muž iznervira, može i njega malo oklagijom. Pa baba priča iz iskustva. I onda nož i seče, stavi vodu da vrije, malo posoli, skuva rezance, procedi, malo ispere na česmi i po ukusu šećera, maka, oraha, šta hoće, sira ako hoće slane. Organizator bazara domaće radinosti je turistička organizacija opštine Ruma. Žene su jako zadovoljne, raspoložene su, vole da se druže i da budu korisne i svojim udruženjima i lokalnoj samoupravi. Znači ljudi ovdje mogu kupiti sve ono što inače ne mogu napraviti kod sebe u stanovima i tako dalje, tako da je to, svi su srećni i zadovoljni. Nakon ovog bazara Sremice uskoro očekuje još jedan, ovoga puta noćni. Biće održan sledećeg meseca, takođe na Gradskom trgu u Rumi.